Gde mi živimo, brate? Gde mi živimo, brate? Au, kukulele. Dolazim ja. Sve će to da da. Ajmo! Tako se carryuje kao support. Kao mid. Svi taj ult na 4 čovjeka. Taj predict. Jesi vidio taj QE combo na 4 čovjeka? Ne. Pročitao sam. Umjesto I'm useless, pročitao sam I'm timeless, zato što piše ispod Timo i zato sam ubagao u sekundi. I'm timeless, ja kao jebote šta je ovo? Vidio ja nisam tako sjajan. Ti nikad nisi sjajan, tako da. Ti si... Bordo. Šalim se. O bože. Ajde vi. Dobre. To je to. Vi ima... Kurac, da. Moj. What? What? Znaš što je vrlo komično? Ništa nije vrlo komično. Tako je. Sve je ovo jako tužno. Kako si znala? Da li i dalje postoji izraz KS? Postoji, govore ga svi klinci u Poljskoj, u bronzi 6. Volim da pričam tako tiho i sporo i tako opušteno i elegantno i lenjo, ali vrlo ironično. Količina ironije preko 9000. Količina loših šala više od toga. Neprocenjivo. Neprocenjivo. Idem da ubijem Lija. Nadam se. Ništa se nije desilo. Tako da... Ostavi mi to za boga. Okej, zbog čega? Pa kurtoazija najobičnija, kao jungleru. Mislim, ti znaš da ja ne moram tebi da ostavim blue buff. To nije... Znam, ali... zakon. Wow, okej. Živ sam. Gde ćeš? Ajde da ću to ovim. Okej, red buff. Morat ću da napratim rally tiket za nanošenje štete. Ništa, zaboravi. Stani, moramo se smirimo, malo se obuzdamo. A što? Morali bi malo da se obuzdamo. Pa kao borimo se, što mi niko nije rekao jebote da ubijemo ovu sad ovako i dođemo ovdje i ubijem i njega ili kad ti ubiješ. Sve sam ih pobio, ja, stvarno. Ide li je? Uru 9 Ne želimo da nas se vide, mi smo ninja. Inkonspikuozni, veoma. Ninja i ptice, i ribe, i western ljudi, gunslingeri, i kloven, i... Kud si pošla? Ne mogu da verujem. Kud si pošla? Ali taj Graves ulti. Da. Nije. Šans. Ume to tako da se zadesi. Riven se zjebao s njihovim blue buffom. Ništa, idemo gotovo propao. Isto normalan. Ne! Se borimo. Jebaći majku. Ovaj me šutnuo u turet. Li me šutnuo u turet. A šta će očekivao da uradi? Da me ne šutnu u turet. Pa dobro. Bilo je lijepo dok je trajalo. Riven zna svoje prioritete, teleportuje se na top.